Pozdrav svima ljudi, dobrodošli u još jedan video klip na našem Servcraft YouTube kanalu. Sa vama ponovo Manić12, posle dužeg vremena rešio sam da snimim jedan klipčić i da se malo zabavimo i da možda eto otpočnemo opet sezonu malo snimanja i druženja na YouTube-u. Ali pre svega odmah na početku, želeo bih da vidim koliko vas je tu ostalo i koliko vas prati naš kanal. I da vidimo da li ćemo uspjeti skupimo dovoljnu podršku da eto krenem da snimam, da kažem ponovo. To je samo da nastavimo sa evo tim snimanjem koje je ono većini zanimljivi i stalno svi pitaju kada će, pa rekao hajde da vidimo baš koliko vas želi da prati ove klipove i da se zabavlja na ovakav način, to jest da gleda naše klipove. Danas smo na Servcraft Factions pod serveru. I kao što vidite, ja sam trenutno u Venišu, znači skriven od drugih igrača, niko me ne vidi. Na glavi imam TNT, u ruci imam Milk Bucket. Zašto imam Milk Bucket, vjerojatno se pitate, a to je zato što kada ste u Venišu i kada popijete Milk Bucket, kao zašto ću ja da popijem, vidite sami sebe, ali opet i dalje drugi ne vide vas. Tako da sam ja sada sa TNT-om na glavi, vidim sam sebe i drugi mene ne vide. Tako da možemo ovu epizodu da nazovemo legalno trolovanje, tako je, dobro ste čuli, evo nas tu smo, imam dobar fly speed, možda mi je čak i prevelik fly speed, samo proverimo, fly speed 1, odlično, jeste bio mi je preveliki fly speed, odlično, tu se šetamo, evo je ovdje PvP arena, PvP rub, ok, idemo nasumično da pikiramo nekog igrača i da se malo našalimo na temu legalnog trolovanja, nećemo ništa nikom da oduzimamo iteme, da ga ubijamo ili slično, ali ćemo da mu da glumimo, to jest da radimo neke stvari koje su neobičajne, da se dešavaju normalno u Minecraftu kada se igra i vidjet ćemo reakciju igrača. Idemo se teleportiti do nekoga, ajmo nasumično da biramo, tu je, ajmo na primjer, evo ja zatvorit ću oči pa idemo, bam, evo ga. Tu je igrač, on je AFK, jao šta su AFK čoveče, pogledajte, svi su izgleda u školi, da vidimo. Dalje, evo ga, jedan je tu. Mora da i ovaj AFK da on ima fishing farm u AFK, jao debeli, debeli druže, šta si napravio od sebe, samo u mjesto stojiš, ništa, slabo. I ovaj AFK, jao ljudi, svi ste AFK danas, pa je li ovo normalno, evo ga, Get Combo Pro. Duram je Get Combo Pro, idemo, ukrećemo legalno trolovanje prvog lika koga ćemo, a trolujemo, on nas ne vidi, ali mi njega vidimo, sad ćemo F admin, sad imamo. Idemo, gledajte sad ovo, idemo, reakcija njegova je, ok, gledajte sad ovo, idemo, reakcija, porušili smo mu jedan blok, on zatvara rupu, vidimo šta će se desi, i opet mu nijedan, sad kad postavi, ok, da vidimo, sad ću opet da mu otvorim rupu ovde, vidimo reakciju, pazite sad reakciju. Get Combo Pro, izvini ako gledaš ovaj klip, ovo je mala šala naravno, da vidimo reakciju njegovu, i opet mu je čudno, i sad ćemo vidimo šta će se desi, idemo sada. Herobrine, gledajte sad ovo. Sada ćemo mu stavimo jednu glavu, znači ovdje iza njega. Ovo će biti jedna glava, evo ga. Gledajte sad reakciju njegovu, pazite sad reakciju. Gledajte sad njegovu reakciju. Ništa mu nije jasno. Pita se da li to sanja ili ne. Sada u tom trenutku mi ćemo sada srušimo glavu prego što on izlomi. Glava je nestala. Njemu sad opet nije jasno šta se dešava i sad se opet pojavljuje glava. Idemo. Au, kaže, trola me Manić. Stavlja Herobrine glave. Get Combo Pro kaže, video sam klip. Stavlja Herobrine glave Manić. Znači, dosta ljudi je gledalo prethodne tri videa gdje gdje sam radio legalno trolovanje, gdje sam trolovao igrače, ali ne mogu uopšte provale da li sam ja, oni sumnjaju na mene, ali ja sam ubeđen da oni 100% ne znaju da sam tu ja, ali ono što ovoga kažem jeste da se plaše u ovakvim situacijama i da im uopšte nije sve jedno. Evo, Get Combo Pro, mislim da je provalio da sam ja, ali ono, ne može 100% siguran da bude da sam ja tu. Evo vidite samo okolo udara kao bez veze, uglavnom Get Combo Pro me je provalio. Ok, nastavljamo dalje.
Idemo dalje, brzo, brzo, brzo me provalio, ali nema veze, nastavljamo dalje, idemo da pogađamo nekog sljedećeg, Kovalski, to je isto AFK, idemo dalje, pa uleteli smo u termin kada snijemo, sada je trenutno 3.56, uleteli smo u termin kada ovaj, dosta ljudi je u školi i AFK su, ajde da vidimo, na primjer, ima i dosta ovde u AFK zoni. Možda nešto opet nasumično pogodimo. Evo ga, Magika, sad da vidimo šta ćemo sa njim. Idemo da vidimo, ajmo nešto Flint. And... Ne znam kako se piše Steel. Bolje da Flint uzmemo. Kako se piše? STEL. Tako je, STEL. Gde si, druže? Dođi, sad ćemo malo se šalimo sa vama dvojicom. Imate čamac ovde, ovdje šta ću da vam... Gledajte sad ovo. Sad ćemo da ga... Ne, ja sam seo kod njega. Seo sam kod Magika, sad se vozimo. Ouu, kakva fora. Ja, vozimo se sa njim. Vozimo se. Okej. Kakva vožnja, noćna vožnja. U 3.56 mi se vozimo brodićem. Ne znam kakvu bi foru mogu vam primenim. Da napravimo neko zanimljivo trolovanje. Ali sad ćemo da vidimo šta možemo da izvedemo. Ajde, vidimo polako da ih pratimo. Znači, tu je Magikas. Sad ćemo šta će da kaže. Sad će da gori malo. Samo ništa nije jasno. Gledajte sad reakciju njegovu. Uopšte mu nije jasno kako i šta se tu dešava, samo uopšte nije jasno, sad ćemo da vidimo šta se dešava, sad ja zapalim ovdje, on krene da opet gori. Uuuu, kakav, pa to je munja udarila dozgo, druži, veruj mi. Au, kakav, munja. Gledajte što mu baguje ovaj cape, pa leti na sve 632 strane. Novi brodići su jako zanimljivi. Ovaj, novi brodići su jako zanimljivi, eto imaju kao te, sad kao ta neka vesla, ovaj, Tesla vesla, da? I ima, gledajte sad šta nećemo budesno, gledajte sad kada ja krenem da se vozim sa brodićem, gledajte sada, op, idemo, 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 i on sad ne veruje da se ja vozim s njegovim brodićem, prosto mu nije jasno, da vidimo gde je on, evo ga ovde, evo ga, Magikas, uopšte im nijasno kako prazan, čest, evo neko je seo kod mene, kaže... Da vidimo šta kaže, uopšte ne mogu da skontim šta je upitan, ja sam jednom ovdje pustim on je nastavio kao da vozi. Uopšte nije jasno šta se dešava, evo ga, tu je NCTR. Da vidimo gdje će on dode sad, sad ćemo da mu zapalimo vatru. Ovo, evo ga, i tu je Magikas, da vidimo reakciju njihovu, ovdje ćemo stavimo kao vatru neko, da vidimo šta će se desiti. I evo ga, tu je sad vatra ispred njega, uopšte ne razumije o čemu je reč. Palimo vatru iza njega. I sad će tu da gori sve ovako, malo ovdje je onako napuštena kuća neka. Da vidimo reakciju. I počeo je da gori, NCTR. NCTR, ne smeš da umreš, druže. Idi brzo, brzo u vodu. E, dobro, presto si da govoriš prevremeno. Nemojte da poginete, ne bi stvarno želeo da iko pogine od vas ovde. Jer... Ovaj, je ovo samo legalno trolovanje, znači ne radimo ništa što je ilegalno i narušavamo igru igračima, malo se šalimo, naravno, na CTR uopšte nije jasno šta se dešava. Sad ćemo da uzimo nešto, da radimo sa Vandom, da imamo kakva reakcija će tu biti. Da vidimo, gledajte sad ovo, ovo neće tek da im bude sve jedno, gledajte sada, set nula, pogledajte sad ovo. Ovo je bila reakcija kao u fazonu... Ouuu, pa gde je sve ovo, čoveče, gledajte sad kad se okrenu sad u tom trenutku, kad se okrenu, sad će samo se stvori nazad, pogledajte sad ovo. Uopšte im nije jasno šta se dešava, znači uopšte im nije jasno, pogubili su se i pokušavaju glavom bez okreta da pobegnu odavde, da li je moguće, oni su se stvarno uplašili, ljudi moji. Pogledajte ovo. Magikas. Magikas, pa da tamo sam došao kod njega, Magikas. On je kao neki međioničar, ja sam malo veći u njega. Idemo sad da nastavimo trolovanje, idemo dalje. Gledajte sad ovu reakciju, da vidimo reakciju. Pazite sad, sad će budu pogubljeni definitivno, gledajte sad ovo. Sad im tek ništa nije jasno. Sada im tek ništa nije jasno, uopšte ne razumeju šta je fora u tom trenutku. Evo, polako zalazi, izlazi, da kažem... Prolazi noć, ajde, lupom ja gluposti. NCTR Magikas izgleda se da opisuju private, ipak nećemo čitamo šta pišu private, to nije u redu. Magikas, NCTR, ništa ne razumije. Sada u tom trenutku im vraćamo da imamo šta će sada da urade.
Ništa im nije jasno. Znači, ja mislim da im definitivno ništa nije jasno i kad budu gledali ovaj klip ima se smeju, znači da vrište od smeha. Ali ajmo da vidimo u čemu je fora, drugari. Oni su se pogubili definitivno. Ja sad kad kažem set 0, opet im ništa nije jasno, ali ništa ne pišu u chatu, znači definitivno. Da vidimo. Gledaju jedno u drugo kao da su odvaljeni. Evo ga, Magika se zaglavio u zidu, bio pa je malo umirao. Ništa im nije jasno, definitivno im ništa nije jasno. E, ljudi moji, kad bi mene neko ovako trolao, ja bi se zapitao da li je sve u redu, da li je sve u potpunom redu. Ja se nadam da ih nisam previše preplašio i da će sve ostalo ostati u redu sa njima. Ljudi moji, sad ćemo da im ovdje malo zapalimo vatru, da im zagorčamo život. Evo, gori crafting table odjednom. Wow, kakav. Kakav plamen. Mislim da im je sa srca pao kamen. Kakva rima, au. Au, kakva rima, ljudi moji. Još jednom molim sve da lajkuju ovaj videoklip i da pogledaju prethodne videoklipove vezane za legalno trovanje, jer sam se oko tih klipova dosta potrudio, čak prethodni klip za legalno trovanje kada je bilo na Factionsu i na roleplayu, da imamo preko 16-17.000 pregleda i da je to bila sezona koju sam otpočeo, eto, još sam dobro nazvao serijal i ljudima je bilo jako zanimljivo zato što to nemaju prilike svaki dan da gledaju. Ali ja ću se potruditi da u narednim periodu bude nešto inovativno, da ne bude nešto što svi mogu da rade, nego nešto što, eto, imam ja priliku kao vlasnik Servcrafta ili nešto slično, kao na primjer legalno trolovanje, da mogu ovako kucam neke OP komande i da time prikažem malo zabave ovdje na serveru. Naravno, mislim, to ne znači da sada ne trebate da igrate na serveru nešto, ali uglavnom treba da znate kada ovako neko priđe da sam to ja, da ovakva šala, ali opet znam da sigurno nećete biti uvijek sigurni, ali eto, neki način da se zabavimo i svi oni koji budu gledali klip da se zabave i sad im ništa nije, sad ću da im srušim ovaj čamac, samo da ja stignem do njih. Ali mogu da im srušim čamac, a? Ne mogu da im srušim čamac, bo, ali znam šta mogu. Znam šta mogu. Možemo da stavimo malo zemlje i opet zemlje malo. Pa on će da poludi, čovječ. Evo mu malo vatre ovdje. Ništa mu nije jasno. Znači malo vatre i zemlje ovako i ništa. Definitivno im nije jasno. Porušili su čamaca, iznervirali su se jako. Sad će vratno da uzme čamac i da prebaci sa druge strane, ništa im definitivno jasno, znači ni u chatu ništa ne pišu, ja mislim da su se preplašili, jadni, ali ovog puta pozdrav za Magikasa i za, kako se zove, NCTR, tako, NCTR jeste, zapamtio sam im nik od prevelike muke, i evo ovdje opet nešto ovako prave i grade, sad ćemo da pravimo moj krajnji potez kada nekog trolam. Znači idemo na Herobrine glavu, gledajte sada situaciju ovu. Da imamo kakva reakcija će biti, ja stvarno ne znam, ovo nije ništa namešteno, znači sve je onako uživo, sad ćemo imati reakciju njihovu. Herobrine glava, gledajte ovo sada, ništa im nije jasno. I evo sad rušim Herobrine glavu, pre njih da je ne bi uzeli, ništa im definitivno nije jasno, pogledajte. Evo naplašili se, ja i sad ne vidim gdje su, aha evo ga ovdje, Magika se će, imamo kakva reakcija će biti ovdje, kad im stavimo ovdje glavu. I rušimo je pre nego što je uzmu. Da, reakcija je ultra zaplašena. Da li će krenuti na izlaz? Ka izlazu? Ne. Evo je, on je pao dole. Ja mislim, jeste na CTR je pao dole. Da imamo Herobrine glava ovdje, stoji ispred njih. I oni sad definitivno ne shvataju ništa. Definitivno ništa. Ja rušim pre njih glavu. Oni su se definitivno, ljudi moji, pogubili. Znači, oni su pukli. Evo, Magika si napisao u chatu, bežimo. Magika si napisao u chatu, bežimo. Kao što sami znate, nakon svakog update-a Minecrafta nekog većeg, oni napišu da su removali Herobrine-a. Znači da su uklonili Herobrine-a, a ja vam kažem da, eto, pokušavam da kažem da još uvijek Herobrine je čista legenda, ali eto da mi ga ručno stvaramo. Mi postavljamo Herobrine-a, evo, ovi su se preplašili, jedan je već pobegao gore, a ovaj drugi izlazi, evo ga.
Evo ga, znači, ne verujem da su se uplašili, stvarno, kaže, kaže, bežimo. Znači, ništa, možda pričam na Skype-u, definitivno, ali ne bi napisao ovaj u chatu, bežimo. Evo ga, NCTR je izašao i sve je zatvorio, i sada iza njega se stvara Herobrine glava, ne, to nećemo ipak, dobro da nije video. Ali ne znam gde je Magikas, Magikas je očigledno pobegao na spawn ili negdje, oni su se živi preplašili, evo ga. Izgleda je dole neki Magikas. Oni su se, ljudi moji, živi preplašili. Ništa. Ovi, sad ćemo imamo kakva će reakcija da im bude kad im skinuo Vanish. Da vidimo kakva reakcija će da im bude. Malo šale, nije na odmet. Da imamo kakva će reakcija biti na CTR. Evo ga. I Get Combo kaže. I evo ih, Get Combo isto. I na CTR. Okej. Okay. Get Combo isto, dobro, on me odmah provalio, on je očigledno gledao te klipove, dok NCTR i Magikas nisu. Završavamo ovaj video klip, još jednom, hvala svima što ste pratili ovaj video, molim sve da lajkuju kako vam je bilo zanimljivo, ali najbolja situacija definitivno koja može se highlightuje je kada se pojavile 2-3 Herobrine glave, a Magikas je napisao bežimo i nestao. Pozdrav svešćenim koji su pratili ovaj videoklip, ja sam bio Manić12, ovo je bilo legalno trolovanje na Factions pod serveru. U nekim narednim klipovima bit će i na drugim pod serverima, na Servcraft YouTube kanalu, pratite nas i subscribe-ujte se. Pozdrav od mene i vidimo se u narednom klipu ili prenosu uživo live streamu. Ćao! Ćao!